Tuga. Osnovno tužilaštvo u Požarevcu odbacili krivičnu prijavu protiv Stefana M., koji je bio sumnjičen da je u aprilu prošle godine na proslavi 18. rođendana u Požarevcu pregazio mališana Aleksandra V., koji je preminuo iste večeri u bolnici. Da podsjetimo, Stefan M. sa devojkom i drugom došao na rođendan dečakovog ujaka. Kada je pokušao da se parkira zadnjim delom auta i udari Aleksandra, koji se igrao, dečak je prebačen u opštu bolnicu Požarevcu, kojoj je preminuo. Nije mogao da spreči udes. Sestra je gledala kako gine. Čekaju bebu. Nikola kaže da oni supruga čekaju bebu. Moj ženi je bilo jako teško posle smrti sina, jer su njih dvoje najviše vremena provodili zajedno. Ćerka ide u školu, ja sam na poslu, ona kod kuće ostaje sama. Beba nam daje novu volju za životom, kaže on.